Ambulante Ogranak 3, Radanovac i studentska ambulanta sljedeće nedelje neće raditi. Ambulante Ogranak 7 će u ponedeljak, utorak, sredu i četvrtak raditi od 7 do 20 časova, u petak od 7 do 14, dok će vakcinalni punkt u ovom ogranku raditi svakog radnog dana u periodu od 7 do 13 časova. Ambulante u gerontološkom centru će u ponedeljak i sredu raditi od 7 do 20 časova, utorak i četvrtak od 13 do 20, a u petak od 7 do 14 časova. Ambulanta Peščara će u ponedeljak i petak primati pacijente od 7 do 14, utorak od 13 do 20, a u sredu i četvrtak od 7 do 20 časova. Ambulanta u Tavankutu će u ponedeljak, utorak, četvrtak i petak raditi od 7 do 14, a u sredu od 13 do 20 časova. Ambulanta u Hajdukovu će primati pacijente u ponedeljak i petak od 10.30 do 14, utorak od 10.30 do 13.30, sredu od 13.30 do 17, a u četvrtak od 10 do 13 časova. Ambulanta Bački Vinograd u ponedeljak i petak će raditi od 10.30 do 14, utorak od 13.30 do 16, u sredu od 10 do 13, a u četvrtak od 10.30 do 17 časova. Ambulanta Šupljak radit će utorak od 9 do 10 časova. Ambulanta u Đurđinu će primati pacijente u ponedeljak od 7 do 14, u sredu od 13 do 20, dok u petak neće raditi. Stari Žednik neće raditi u ponedeljak i sredu, utorak i petak od 7 do 14, u četvrtak od 13 do 20 časova. Ambulanta u naselju Zorka će u ponedeljak i petak raditi pre podne od 7 do 14, utorak od 13 do 20, dok ostalim danima neće raditi.